Među đakonijama od čokolade, šlaga, marcipana, koje su na 9. međunarodno takmičenju u pripremanju torte i kolača u Niš stigle iz različitih krajeva Srbije, ali i iz Bugarske i Makedonije, našle su se i zlatnim medaljama nagrađena i slatka remek dela knjaževčanke Zorice Đorđević. Ja sam išla kao predstavnik radnje, išla je naša ćerka kao naša učenica, kao amater. I jedna i druga smo dobile zlatne medalje. Bile smo i prošle godine, ja sam prošle godine srebrno, ona i prošle godine zlatnu. I prošle godine i sada ona išla sa dečijim tortama. Ja sam prošle godine bila svečana, sad, eto, htela sam da predstavim opštinu iz koje dolazim. Pa je tu bila Džervinova vila, naši u narodnoj nošnji, golubovi kao golubi gurgusani, predstavnici Gurgusovca i naravno naše podneblje, proizvodnje grožđa, odnosno vina, višnje, šljive. Izradom torti i kolača Zorica se bavi od 2005. godine. Iako je svoj talenat želela da iskoristi za pokretanje porodične manufakture, ipak ne ide sve baš kako je zamislila. S obzirom da vidim da ima talenta i ova mlađa ćerka, to nam je bilo da oformimo neki porodični biznis, međutim, nije nam to baš išlo kako treba, tako da sam jedino ja za sada u toj radnji, ali Bože moj, valjda će biti nadalje prilike da budemo svi tu. To je dosta oni koji se nelegalno bave tim poslom, ipak je to hrana, ipak to traži deklaraciju, ipak to traži nečiju odgovornost. Moraš da stojiš iza svog proizvoda, ne možeš da daješ robu koja je prošao rok. Postoje rokovi, rokovi su kratki kad je u pitanju domaći proizvod, jer tu nema hemije, tu nema konzervansa, nema aditiva. Jedino što je to je prašak za pecivo, soda bikarbona, kvasac, znači neophodno je to što se tiče hemije. I to su kratki rokovi, 5 do 7 dana, i ti rokovi treba da se poštuju. Ne možeš ti tortu da čuvaš 15 dana, pa da je prodaš ili da je daš nekom da to pojede. U svojoj slatkoj čaroli Zorica pravi liciderska srca, ukrase poput fudbalskih lopti, likova iz crtanih filmova koje najčešće prodaje van Knjaževca. Zaječar, Kladovo, Bor, Svilajnac, Despotovac, Paraćin, Ćuprija. Imam dosta ljudi s kojima sarađujem tamo, ali je to mahom sezonski. Najviše ima posla kad dolaze gastarbajteri, jer oni su baš zahtevni. Nijedno slavlje ne može se zamisliti bez torte, a kako će ona izgledati zavisi od umešnosti onoga koje pravi, ali i od želje onoga ko naručuje. A kupci često imaju čudne želje. Najčudnije što ja nikad u životu ne bi svom detetu, to je rulet. Za 18. rođendan bio je rulet prečnika 40 cm, naravno sa tablom, sa žetonima i svemu ostalom. Detetu za 18. rođendan rulet, pa vi ga već za budućnost spremate da bude kockar. Nisam baš mogla odmah da ga odradim, pošto je zaista veliki prečnik bio 40, pa prvi put mi je pukao, drugi put se deformisao i iz trećeg pokušaja je bio kako valja. Svoj posao Zorica Đorđević za sada obavlja kod kući, jer kako kaže, iznajmljivanje lokala puno košta, pa cela zarada ode na kiriju i komunalije, obaveze prema državi. Veruje ipak da će doći i bolja vremena i za one koji se poput nje bave ovako slatkim poslom.